Ćao svima, danas igramo Minecraft, tačnije danas ćemo da izađemo iz ove pećine i idemo konačno gore na površinu, ne mogu više da kopam, znači i mnogi od vas su mi predložili u komentarima da više ne kopam, nego da idemo u Nether, kao što sam rekao. E sad, pre nego što krenemo, pre nego što sam otišao gore, vidite, nisam na istom onom mjestu gdje sam ostao prošli put, to je zato što sam kopao, jedan onaj zombi dole skače, boli njega uvo, zato što sam išao da kopam po pećini i vidite šta sam našao. Evo ovako, kad otvorim inventory, znači imamo 24 bloka obsidijana, 21 blok uglja, 27 ori zlata, 3 steka, skoro, dobro, ajde, 3,5 steka metala, znači ora metala, što je neverovatno, 5 dijamanata i našao sam 25 lapisa i tako dalje i tako dalje. Uglavnom imamo mnogo stvari, možda i više nego što mi je potrebno, i za sada, barem za neko vreme, sam završio sa pećinom i sa istraživanjem pećina i kopanjem, ali bit će još, tako da oni koji vole kopanje, nemojte brinjati, bit će još kopanja. E sad, ja sam lutao po ovim pećinama i našao sam neku najvišu tačku gdje mogu da se popnem bez kopanja, tako da sad ćemo da radim onu prostu tehniku, da kažemo kopam samo ovdje gore i idem ka izlazu, znači da vidimo gdje ću da, u stvari, samo da uzmem kamen, da vidim gdje ću da se stvorim, znači gdje ću da izađem i onda gledamo koordinate i idem ka kući. Ovo je jako zeznuto kad kopam ovako na gore, jer imate velike šanse da iskopate blok i da odmah krene lava da pada na vas i onda se uspaničite i tamo vamo i onda ne znam, onda poginete. Tako da, izbegavajte ovo da radite ako baš ne morate, ali šta da radim, ja ću da rizikujem. Ok, evo smo na vrhu i jesmo, evo nas. I to ja mislim da je ovo blizu, blizu moje kuće i to da sam baš negde blizu. Mislim da sam bio tamo do one, da je ono kao neka piramida ona. Ja sam morao negde da se popnem na malo viši neki deo da vidim gdje je tačno moja kuća. Evo ga, ipak sam se orijentisao, znači po svim istraživanjima što bi se reklo, ja moram da idem ovuda, znači samo da idem pravo. I sad ćemo da vidimo gdje, oha, mora da jede malo. Sad ćemo da vidimo gdje ću da izađem, ali ovim putem bi trebalo da naiđem na svoju kuću. Šta ja to vidim tamo, to je, jao, to je onaj kao, ona, šta je ono, piramida ili ne, šta, kako se to zove? Nije grobnica, nego neka tvrđava. Kako je dobro. A ovdje, da, setio sam se, neko mi je u komentaru pisao da ovdje dole mogu da odem i da nađem, da nađem čestove. E sad, ja znam da ovdje dole obično imaju one zamke, sad ću da vidim, i znam da stoji onaj kao TNT i da ako skočim na TNT, tačnije na onaj pressure plate koji je tamo dole u sredini za malo da skočim, može sve da eksplodira. Tako da, ajde, idem polako, pazim samo da nešto ne padne na njega, za malo blok da padne na njega. Idem ovdje dole, dobro je, dobro je. Znači, neću da mrdam odavde. E sad, da vidimo šta sam našao, znači, a šta ja sad ostavim? Dobro, ovo mogu da pokupim bez, uzit ćemo sedlo. Šta da izbacimo, da nam treba, ovo nam ne treba, ovo nam ne treba, ne treba, ne treba. Uzit ćemo cobblestone ovako. Ovo nam, u stvari gravel nam treba, barem malo, ovo nam ne treba, tako, dijamant, je li ovo moguće? Ja ne mogu da verujem, još 3 dijamanta, ja ne mogu da verujem, ljudi, šta je ovdje ispod, dobro, ovdje je zlato, i ovdje je zlato, ovo, imamo još jedno sedlo, ja ne mogu da verujem, da, mislim da ovdje mogu pokupim TNT. Mislim da vi ne vidite lepo. E sad vidite, sad je sigurno skočim dole. Ljudi, ja sam, ja ne mogu da verujem, ja sam i dalje pod utiskom. Našao sam još dijamanta. Znači ovo je neverovatno, znači ajde, ovaj gravel nam, ne, treba nam gravel, ovo nam ne treba, i ovo nam ne treba, i ovo, nego nam treba TNT. Nemam više mesta, znači toliko sam pokupio stvari, da bukvalno nemam mesta u inventoriju, znači moram brzo da idem kući, da sve ispraznim, i da se uputimo u Nether, tačnije u taj drugi svet. Ok, znači ta tvrđava ili piramida ili šta već u pustinji, uopšte nije bila daleko od moje kuće, jer
pogledajte šta sam video. Evo je, naša mala, tačnije malo veća, narandžasta kuća, sija odavde, znači pogledajte vi koliko to sija. I vidim da je okružena zombijima, ali ono što je bitno jeste da smo mi stigli kući, tako da idemo polako, polako, polako. Ok, bežim od zombija, beži, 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 zatvoram vrata, na sigurnom smo. Znači, konačno smo na sigurnom i na, znači, plus na sve to, našao sam još 3 dijamanta, znači, ljudi, ovo je, imam 8 dijamanta kod sebe i ovdje imam 2. Ja imam ukupno 10 dijamanta, ljudi, znači ovo je neverovatno. Ovi čestovi su mi prepuni, tako da jednu epizodu ću sigurno morati da uzem da organizujem svoje iteme, svoju jednu sobu za čestove da napravim ili tako nešto, ali za sada ćemo sve ovo da potrpamo ovde. Nema ni mesta više u ovim čestovima, moram da napravim, evo ovako, još 2 komada, evo ovako, da ih postavim ovde negde sa strane, pa ću i to morati da organizujem opet. Ne, moramo da odvojim. Znači, evo ovako, znači ovo što je ostalo viška moram da odvojim. Hranu ćemo da uzmemo jer nam hrana treba. Ovo je nevjerojatno, znači koliko sam stvari skupio i ovo ćemo da ostavimo jer nam za sada ne treba. Ovo je nevjerojatno, ali najviše mi je... Ej, zombi, bežite vi od mojih vrata. Hoćete unutra? Ne može, ne može. Ajde da provarimo ovce, da vidimo kako napreduju. Ok, znači uopšte ne napreduju. A, to je zato što moram da im dajem wheat, da bi one mogle da jedu i da se pare i da dobijemo male ovčice. Ok, šta sad treba da uradim? Ja sam ovdje nešto hteo da uradim, znam. Hteo sam, čekaj, hteo sam da uzem ovo. I ovdje da posadim, negde, ne mogu da posadim. Moram da stavim pesak. Ok, našao sam pesak, imao sam ga u čestu, tako da stavljam ovo ovde i dalje ne mogu da posadim. Zašto? Čudno. Ne znam zašto ne mogu da posadim ovo. Ajde provamo, ne mogu. Ne znam. Ako neko zna kako ili zašto ne mogu ovo da posadim, neka mi napiše. Ne znam, ovo mi je sad čudno. Obično znam da samo stavim oko pesak i stavim ovaj, kako se zove, sugar canes na njega, trsku i... Sad neće, ne znam. Ali dobro, nije to toliko ni bitno, ostavit ćemo ga ovde. Ono što je bitno jeste da mi idemo u Nether. I nema boljeg mesta za portal od krova kuće, znači napravit ću ga ovde na krovu. Tako da, koliko beše treba, znači, ajde sad ćemo da vidimo, znači ovako. Mislim da treba 2. Mislim da je ovo sad, pošto je nova verzija, mogu bilo kako da ga napravim, koliko sam čuo i pročito. Ali, ja ću ga praviti stari, old fashion način. Znači, mislim da ovdje treba još jedna, to je 3, jel' tako, i ovdje treba isto toliko, tako. Trebalo bi da je sad to, da sam ga dobro napravio, ali sad ćemo da vidimo. Moram da nabavim upaljač, da bi mogao da ga upalim, ali mislim da sam mogao da uštedim čak još ovog obsidijana, ovaj odavde i odavde i isto tako gore, ali dobro, kad ga imam viška, nema veze, ako mi bude zatrebalo, uzet ću. Evo ga, napravili smo i flint and steel. I sada jedino što nam ostaje jeste da zapalimo ovde i da vidimo da li radi. Radi. Evo ga. Evo ga, ljudi, portal za drugi svet. Ja sam ga napravio simetrično s ovim, nisam, mogu sam ga napravim lepše malo. Uglavnom, nema veze, ja mogu da ga premestim. Ali, evo ga, portal za drugi svet. Ono što hoću da vam kažem jeste da ja sada neću da ga istražujem. Znači, tačnije, Nether, drugi svet. Idemo samo u malu proveru da vidim gde će onda me sponuje, šta se tamo dešava i tako dalje. Znam da je sve lava i da je crveno i da svi hoće da me ubiju. I evo ga, portal radi odlično, nalazim se u Netheru. Znači sve je tako mračno, sve je tako, ne znam, sve gori, sve je, ne znam, jednostavno nisam navikao na ovo, navikao sam na našu lepu kućicu koja je okružena zelenim drvećem i imamo ovce u podrumu i tako. A ovdje je sve tako mračno. Ok, ali šalim na stranu, ovaj svet je veoma koristan zato što u njemu možemo da nađemo stvarno svašta. Eno su i enoga pigmen, enoga još jedan, je li tako pigmen beš? Pigmen, jeste? Uglavnom, prioritet sad ovdje u ovom svetu mi je da ne poginem, to je prvo, i da nađem onu tvrđavu. Znači, znate svi onu tvrđavu u Netheru, od onih kao, ono su kao neke ljubičasti blokovi neki. Tamo mogu da nađem svašta, kao što sam rekao. Tako da, ja se sada vraćam kući i ovo je bio, znači, samo mali odlazak u Nether, da kažemo, test sveta. Ovi zombi su i dalje tu. Ajde, dođi, dođi. Ajde, ja vas lepo da... što me udario? Evo, i druga vrata ću ti otvorim. Ajde, i ti. Tako, mir i tiši. Možemo da zatvorimo vrat. Ok, ovo mi je dalje čudno što nisam mogao da posadim onaj sugar cane ovde.
ali dobro, nema veze. Šta sam htio da kažem? Da, znači upravo sam se vratio iz Nedera, onaj svet će nam mnogo biti koristan, tačnije stvari iz njega koje ćemo moći da uzmemo odande, ali za sada imamo još malo posla ovde i uskoro ćemo ići da istražujemo Neder. Mora da se ispeče sav ovaj... metal, moram da završim ono što sam rekao oko ove, tačnije iznad, ali i oko ove farme, da završim ono od stakla što sam hteo. Da, mi smo dobili još dijamanta, skoro sam zaboravio, gde su, evo ih, 10 dijamanata imamo i pored svega toga imam jedan pik napravljen, što je super, tako da sledeće što bih mogao da napravim jeste jedan onaj sto za čaranje, kao na enchanting table, tako da to će najverovatnije biti sledeće, i to bi bilo to za ovu epizodu. Ja se nadam da vam se svidelo, znači ovo je to bio neki povratak kući, na kom smo našli piramidu, i kad smo se vratili, išli smo u Nether, tako da ovo je jedna luda epizoda gde se svašta izdešavalo. Kao što rekao, nadam se da vam se svidelo. Ako jeste, obavezno ostavite like, jer to mi mnogo znači, jer time podržavate moje klipove. Napišite neki komentar, naravno, šta vi mislite o ovome, i mi se vidimo u nekoj sledećoj epizodi. Ćao!